bi? Šta je bolan čombe, nešto si mi potonuo, a? Ma nije, nego razmišljam. Čovjek sve što je stariji, sve bolesniji. Baš naopako. Daj, va, tebi ništa ne može biti. Vidite, ko beton si. Nema tebi smrti bez malja. Ajde, digni se malo. A bio je danas kod doktora. Ja? Imam nešto na nogama. Šta si uganuo? Ma nisam, nego pojavilo mi se nešto crno između prstiju. Ja operim. Za 20 dana opet se vratim. Ti operiš, vrati se za 20 dana? Ma ja. Pa ne znam sad, možda ne bi smio prati što ja znam, ako sam alergičan ili nešto. Nipošto prati.